Pa uvijek pazimo da ne pretjerujemo, jel? Ne. Štedim zato što je toplo. Nisam doma nikada, pa mislim da neću ga uključivati. Pa već par godina, kad je blaga zima, ne uključujem je najjače. Ako nas nema doma, onda to malo smanjimo. A na koji način se grijete? Na plin. Na struju. Centralno plin. Da, plin. I kako vas to, jel vam skupo bude? Ne, neće biti skupo. 50, 60, 70 eura mjesečno. Ne, zato što je to noćna tarifa koja je 50% niža. Nemamo sat, plaćamo toliko po kvadraturi i to je to. Kad smo imali svu djecu doma, onda je to, a ima tome dosta, bilo oko 800 i nešto kuna. Ne, nemam puno režija, pazim, jako dobro pazim kuću, onda kune, a sada eura kuću s njima i kud ću staviti što. Jako dobro pazim, pažljiva sam jako dobro. Teško je štediti, jel?